mesto koje se gradi sa ljubavlju i sa željom za sigurnošću. Onog trenutka kada se porodica useli u kuću, ta kuća postaje dom. Ali u selu Jošanice, nadomak Soko Banje, nalazi se jedan sasvim jedinstven dom u Srbiji. Kako biste je vi nazvali kuću u kojoj se nalazi vodenica? Zašto se u vašoj kući nalazi vodenica? Zato što je taj deda Ilija koji je preteča ove vodenice i nekada prvi vlasnik ove vodenice sagradio u sastavu kuće ovu vodenicu i ona do dana današnjeg ovako kao što je sada se nalazi. I karakteristično je za ovu vodenicu da se ona prenosi s kolena na koleno i zato je ona i do dana današnjeg i opstala. A šta vama dođe taj deda Ilija? Pa taj deda Ilija meni dođe kao pradeda, čukun deda. Ja sam negde četvrto, peto koleno. Ja po struci sam agronom. Nije me zanimalo da budem vodeničar, ali sticajem okolnosti rodio sam se u Soko Banji, pored same vodenice gde nam je kuća bila, to je neka čuvena mastačinska vodenica, a posle kad je moj otac došao ovde u Jošanici, zatekao je ovde svoga tasta sa vodenicom i ja sam posle kad sam već postao svoj čovjek, počeo sa njim zajedno tu da radim, da im pomažem, na neki način sam ušao u suštinu tog vodeničarskog posla, a na kraju krajeva kad sam ostao bez posla, kad je firma propala, mi smo sa suprugom od 2006. godine zvanično počeli da se bavimo ovom delatnošću. Ova vodenica je stara 200 godina. Po pisanom dokumentu koji ja posjedujem i plan domaćinstva je 1888. I ja sam tu godinu uzeo kao verodostojnu zbog pisanog dokumenta. Međutim, imam drugi pisani dokument gde se domaćinstvo tog Ilije Dinića protežira još iz 1821. godine, tako da je to sad otprilike eto dva veka. I trenutno je ovo sad jedna od najstarijih vodenica u Srbiji. Šta je vodenica Potočara? Ako se prevede, vodenica Potočara ti je jedna fabrika za proizvodnju brašna, da ne kažemo sada mlin, jer mlin je na struju, a ovo je na vodu. Jer sama reč vodenica, šta nam dočarava? Dočarava nam da je dobija pogon od vode. A ovo je gornji kamen koji se okreće, žito koje pada, ono znači pada između gornjeg i donjeg kamena, melje se. Za donji kamen ima priča, ako hoće žena da pohvali supruga ili devojka momka, ona kaže, vredan kao donji kamen na vodenici. A zašto? Zato što on ne radi ništa, leži, ali bez njega ne može. Ovo što vidite ovde, to je čeketalo. Kad to čeketalo radi, žito pada. Kad ono ne radi, žito ne pada. To je obeležje za ženske, odnosno za devojke ili žene. Jer žena koja mnogo priča, šta joj kažu? Melje kao vodenica, ne staje kao čeketalo. E, to je to čeketalo. Pokreće se sa podizanjem dole takozvane kobile. Evo, sad čujete čeketalo kako radi. Koliko pšenice sameljete dnevno? Pa otprilike 100 kg za 12 sati. Pa jel uspete i da prodate toliko ili kako? Puta mam posla. Pa 100 kg ako prodamo za mesec dana, to je puna kapa što kažem. Evo ovde sad možete da vidite da je ovo brašno koje se melje na vodenici hladno brašno. Evo, slobodno. Hladno? Hladno brašno? Hladno brašno. I poenta je da bude
brašno hladno, jer tu ništa sad se ne gubi što ima određena žitarica. Nije bitno koja je žitarica, to ima znači u tom zrnu, dalje pšenica, kukuruz, ova, serraž, to isto ima znači i u ovom finalnom proizvodu kao brašno. Znači, ja sad malo sam pipnula brašno, ja sam cela od brašna. Jel ste vi navikli tako da budete celi od brašna? Ja sam navikao, meni je to... Jel vidite šta je ovde paučina? Po nekoj legendi, to ne znam da li vam neko pričao. Ako u vodenici ima paučina, šta znači da nema? Ne znam. A? Ne znam stvarno. Pa čuli ste za đavole? Kako ne? E, vampiri i đavoli. Je li ima vampira kod vas u vodenici? Ja sam najveći vam... To su te ljuske, ljušice koje ostaju u situ. A ovo ovde dole što se vidi, ovo brown, to su znači mekinje. I to je pravo, znači integralno brašno. Mi smo na neki način stekli neku reklamu dobru, a dobra reklama se stiče kvalitetom brašna i normalno i ljubaznošću osoblja koje radi u vodenici, a to su dao Bog ja i moja supruga. Tako da u svakom momentu kogod dođe, svaki putnik namernik je dobrodošao, dočekan, prihvaćen i uslužen sa određenom količinom brašna koju on želi. Dobar dan, dobrodošao. Ima li brašna? Ima, kako da ne. Koje ćeš? Može integralno pšenicu. Ima integralno. Evo sad smo mi tu nešto spremali za ovu emisiju. Koliko ćeš kile? Može na 6 kila. 6 kila, odlično. Taman sad će. Evo, da ja uzem da prosejem još malo. Jel ćeš po kilo ili... 5 kila mi treba na jedno mesto i kilogram odvojeno. Kako si saznao za ovu vodenicu? Pa, moj otac sarađuje sa vlasnikom potočare već nekih 15 godina. Točimo vodu ovde u Ljušanici banje već isto 15 godina, tako da kad god sam u prilici svratim ovde do vodenice. Znači ti si stalna mušterija? Pa, recimo da jesam, kupujem i za sebe i za druge. Živim trenutno u Ćuprija i Soko banje sam, tako da nosim i tamo ljudima. I tako, svi su zadovoljni. Mislim da je retkost danas uopšte očuvati bilo šta što je staro iz davnina i mislim da ovom čoveku svaka čast i njegovoj supruzi na ovom zanatu kojim se bave. Voda donosi, ljudi odnose. Evo, izvolite. Hvala puno. Svako dobro, srećan put. Sve su bile ortačke vodenice i sve su propale. Samo je ova ostala. Zašto? Zato što je imala samo jednog vlasnika koji je posle to prenosio drugom sledećem koji je naslednik i tako da je išao s kolena na koleno. Pa ortačka kobila, svi hoće da je jašu, a niko neće da je potkuje, tako ti je i vodenica. Nekada je u selu Ljušanica bilo čak 37 vodenica potočara, dok je danas Lazićeva vodenica jedina ovakva u ovom kraju. Nastankom električnih vodenica u ovom kraju, Lazići su morali da smanje obim posla i onda su se okrenuli ka seoskom turizmu. Ali danas kada vodenica radi punom parom, vi kada dođete da kupite brašno, imate gde i da odsednete. Ovde u ovoj kući imam tri sobe za izdavanje, jednu jednokrevetnu, evo ovde, jednu trokrevetnu i jednu dvokrevetnu,
To je jedno kupatilo, pošto je to kuća građena 60. godina prošlog veka, namenski za banjske goste, prizemna je kuća, ali danas je koristimo za smeštaj gostiju koji dolaze u okviru seoskog turizma. Seoskim turizmom počeli smo da se bavimo na moju inicijativu, s obzirom na to da sam ja smatrala da postoje uslovi za bavljanje tim poslom ovde, ali imamo takav ambijent i takve ove zgrade naše iz prošlog veka, mogu da kažem, zapravo iz pretprošlog veka, iz 1888. godine, i imamo vodenicu u sklopu domaćinstva i računala sam da je to nešto tradicionalno što treba zadržati, sačuvati i pokazati generacijama koje sada žive i koje tek treba da dođu na ovaj svet. Kako je biti žena vodeničara? Meni je vrlo zanimljivo to, jer je moj muž više šaljivdžija, tako voli da priča dosta, verovatno zbog toga što radi u vodenici pa priča. Evo ga, upravo prolazi ispred nas. Čuo je, kao da je čuo. Ma da, on sve čuje, samo možda se napravi da nije čuo. Je li vama bilo neobično kada ste ušli u ovu kuću i videli vodenicu u kući? Samom vodenicom se nisam iznenadila, ali bilo mi je interesantno kako je to u sastavu kuće. Znači, bukvalno iz sobe se ulazi u vodenicu. Zato je ta vodenica, mislim, a to mislim i moj muž, opstala i traje do danas. Inače, da je negde dalje od kuće, ne verujem da bi on otišao da tamo melje žito. Sreća je ta što je tu vodenica. Prva je vodenica tu bila, u ovom delu, pa je taj deda Ilija posle ovaj deo dokupio i tu je vodenicu sagradio i ovo mu posle služilo kao vodeničarska soba. Jer u ono vreme su sve ti koji su okupljenja bila u vodenice su bili uz ognjište u vodenicu. Sad tu je nekad bilo primer ognjište i tu su se oni grejali. A onda ne bi se tu mešalo, znači brašno i vatra i žitarice, onda njemu je bilo ovde i tu su ljudi sedeli, grejali se, pili rakiju, šta je god da je, pričali dogodovštine. I drugo što je najbitnije, mi ovde u toku zimskog perioda sve obaveze koje imamo tu su, znači i vodenica i kuća, i tu se obeduje, tu se dočekuju gosti, tu se, ono što kaže, ceo zimski period provodi u tom delu, znači u okviru vodenice. Nekad kad je ovaj kamen radio, kad su se mlele jarme, kad su oba dva kamena radila, kad je bilo vode u izobilju, i sad vidite da je hladno sad u vodenici, i on kad je temperatura napolju minus 15 ili 20 stepeni, on tamo ubacuje kukuruz da se to samelje, smrzo se. On nabaca, pa uđe na vrata, pa ode do špore za tamo da se ogreje. Sve je šareno, sve je obojeno, sve je u različitim starinskim predmetima. Odakle vam sve to? Kako ste to sve uspeli da skupite i napravite? To je sačuvano od naših predaka. Znači, u ovim starim zgradama ostalo je sačuvano. I njegovi roditelji su to čuvali, on je to od njih, znači, nasledio je to, tako se to zadržalo. Je li ovo najstarija kuća u domaćinstvu? Jeste, po pisanom ovom planu, originalnom, iz 1888. godine je, a po pričanju predaka moga roditelja, građena je 1821. godine. I to se zove deda Ilina kuća? Jeste, zato što je deda, on je čukun deda moga muža, on je gradio tu kuću i on je stavio taj naziv, moj muž, deda Ilina kuća. Delimično te predmete je tu postavio, tako da mogu da vide posetioci, gosti ili deca sa ekskurzije na koji dolaze, da se podsete
i da vide kako je nekada to bilo. Izvolite ako hoćete da pogledate da vam pokažem. To je lik Presvete Majke Bogorodice sa Hristom u naručju. Pre nepunih 15 godina, sasvim slučajno jedne večeri sam ušla da nešto uzmem od zimnice u ovom podrumu, bacila pogled i meni se to onda nekako pojavilo pred očima, a i u mislima, i onda sam se konsultovala sa ljudima koji poznaju tu oblast, pre svega i sa našim sveštenikom, tako da su mi to oni svi potvrdili. Naš sveštenik lokalni osveštao je ovu stenu. Sa verom u Boga, sa verom u čuda, pronađite na ovoj steni lik vašeg sveca zaštitnika. Odmorite oči, smirite dušu, opustite telo. Oslušnite, čućete mir i spokoj, osetite blaženstvo duše i tela. Sad moramo malo da očistimo ovo lišće koje se tu sakupi. Je li teško biti vodeničar? Najteže je zimi, kad su veliki snegovi, mećave, što kažu, ledovi, kad treba da siđeš dole, dole se zamrzno, pa mora da ideš dole da obijaš onaj led, pa pršti voda, pa izađeš mokar, pa onda nije baš prijatno. Drugo što je uvek hladno, u vodenici uvek hladno. U sred leta kad su temperature 40 stepeni, ovde je 10-15 stepeni, ne možeš da budeš u majici. Pa se prehladite nekad? Ja sam se navikao, nisam tu, ono što kažu od juče, od deteta sam maltene tu u vodenici, ali sam zvanično sad, eto, puni skoro 30 godina. Jel posao vodeničara ima budućnost u Srbiji? Mogu vam reći da sad zadnjih 10 godina vodenice su počele da imaju neku ekspanziju i počeli su ljudi da obnavljaju vodenice, što je za svaku pohvalu. Međutim, koliko ja mogu da procenim, bit će problem vode. Mi sad za sada ovde imamo vode dovoljno, nailazi period kad nema dovoljno vode, znači to je negde u toku jula ili avgusta meseca, ali vodenica ova moja radi barem na ustavu, tako da uvek kad putnik, namernik ili gost dođe, ona je u svakom momentu u mogućnosti da se okrene i da radi. A šta radite kada nema vode? Pa ništa, odmaramo. Jel vi lepo funkcionišete u vašem domaćinstvu zajedno? Funkcionišemo kao švajcarski sat. Šta vi kažete? Pa kad je ona rekla, ja se slažem. Jel ima ko da vas nasledi? Imamo dve ćerke, dva zeta, hvala Bogu, a da li će to sutra neko da nasledi ili sigurno će da nasledi, a da li će da nastave ovo da, to je sad pitanje, to ne zavisi od nas, zavisi od njih. U hodniku porodice Lazić vodenica opstaje već 200 godina. Odhranila je 5 generacija Lazića, mnoge meštane sela Jošanica, ali mnoge meštane cele Srbije. I kada se zavrti vodenički kamen ovde u hodniku porodice Lazić, ostali poslovi prelaze u dnevnu sobu.